Ej, jebi, onaj kraj ti tamo, ti pogleda onaj kabel, kada se mogu zadraći kući. 10 metra od kuće i ne znaš kako ti kopci. Šta je bilo? Sjebo ruku. Pa. Hvala. I ovo je sve zbog istorijskih uspomena. Dobra je, brat. Isto 20. Pomoć. Evo oči. Evo to ona. Ovaj kočija. A nosi ništa, gospod. Ja sam da 30 ne bi kupio nešto, pa to ti. Ne mogu, imam zmiju u džepu. Patja, izvadit ću ja. Hvala. Tata, tu malo dere na mene, sad. Tata se dere na mene, mora da bude to sad radi. A da. Je pravo? Hvala, lepa. Sije se.